Dobar dan, dobro ti meni došlo. Bolje vas našla. Sabrala ti ovakvim uslovima, ali... Da, upravo da ti postavim pitanje kako si. Pitan svakog na početku, mislim, situacija ova sve. Kako se ti nosiš? Ja, dobro. Dobro, eto, kao ono... Šta znam, više vremena kući, pa trudim se da kao... I sad neki zdrav život, tako to. Pa kao kapiram da se dobro nosim s tim u neku ruku, ali naravno, ono, i sve kao kako se dešava i to, mislim, eto, šta da se kažem. Pak na svoj način, mada je kod vas malo drugačije, čini mi se, kod vas je nešto malo drugačije nego ovdje. Pa dobro, evo, drago mi je što si pristala, čuli smo se, dugo smo se dogovarali, evo smo se, kontali smo se za termin, pa reci mi, što se tiče samog koncepta naše emisije, podcasta, mislim, zovi kako god hoćeš, ima u oba oblika, mi to obično krenemo tako negdje od ranog djetinjstva. Pa evo, jel se ti sjećaš, ti nemaš puno godina, ali sjećaš tog nekog perioda, kako si bila kao dijete? Pa iskreno, baš u poslednje vreme, kao kapiram zbog i ove situacije što više provodimo kući, baš sam i s mojima nešto pričala dosta tako o tim nekim stvarima kojih se baš sećam, ono nešto na početku. Komentarisala sam baš i sa bratom mojim od ujaka, jer stvarno ima nekih, ono, deca se sećaju nekih stvari, kao kažu, od 2-3 godine, tako to, ali realno kad pogledaš, ja kapiram da ima i neke stvari koje se sećam ranije, koje kao faktički ne bi mogao da se sećaš jer si imao godinu i po dana, ali možda je to i zato što vidiš neke slike iz tog perioda, pa ti samo onako se pojave neka dešavanja. Ali da, pa mislim, recimo moje detinjstvo je vezano dosta za Trebinje i kao dosta nekih stvari koje baš iz tog perioda, 2-3, jer ja mislim da sam ja prvi put bila u Trebinju sa, ne znam da li godinu i po ili tako, ali čini mi se da je taj neki period i posle toga od tada ja mislim da svake godine, ne znam da li sam propustila, evo ovu godinu sam propustila, tako da... ali inače da, pošto ja imam kumu, mamina najbolja drugarica s kojom se druži još od fakulteta, je iz Trebinja i ona im je kuma venčana i tako da mi stalno dolazimo kod nje još dok su njeni roditelji bili živi. Oni imaju veliku kuću na policama i onda je to meni nekako ono kao home away from home. Mislim, to je meni stvarno ono neka, prosto sad sam već navikla, nekako kapiram sad ono 20 godina, kada računaš koliko sam tu, meni je to kao, znači ja se osjećam sad kao da dođem, ono, imam svoju sobu, znam, znači nema sad tu nekog izuzetka, a pošto vezujem za leto, meni onda tu bude neka najlepše osjećanje, jer ja sam rak, ja sam dete leta, tako da sam ja i skoro svaki rođendan proslavila, u poslednjih par godina, evo sad ono, kod recimo 15. godine slavim rođendan u Beogradu sa društvom i to, a pre toga svaki rođendan je bio proslavljen u Trebinju. A pa dobro, znaš, blizu je more, sve je blizu, ali znam da si često tu i znam da imamo neke zajedničke prijatelje tu u Trebinju, nismo se nikad sreli ovdje. A res mi je, sjećaš, kakva si bila, jesi bila mirna, jesi bila ono... Ne. Pa... ja sam bila đavo, dete, pa ja stvarno, ne rekao različim kako su moji, pogotovo sad ovo, kako sam pričala sa mojim burazerom, nešto smo baš pričali o tome, kako smo bili kao deca. Ja kad se setim koliko sam ja njega urnisala, pritom moj brat od ujaka je isto jedinac kao ja, isto živi u Beogradu za razliku od ostalih naših braća od moje tetke i ovog drugog ujaka, nas dvoje jedino živimo u Beogradu i onda smo nekako i odgajani kao blizanci, a i kad smo bili mali bili smo isti i onda nas dvoje smo non stop bili zajedno i onda kad razmislim koliko sam ja njega urnisala, znači možda je i dobro što nemam brata ili sestru, pogotovo mlađeg, jer ja sam njega, on je 2,5 meseca mlađi od njega, ja sam njega urnisala, jer on je jako bio mirno dete, a ja sam baš naprotiv bila Denis napast. Tako da, ali mislim da se to, ono, čak me mama nazivala nekad hiperaktivnom, ali mislim da se to ono sve vremenom popravilo nekim upražnjavanjem nekih ono, hobija, interesovanja različitih, mislim da se to dalo ispraviti. da, sve se sredilo. A reci mi,
Jel ti se to nastavilo kroz osnovnu ili si se smirila kad si došla u školu? Jel to ono bilo kući divljaka u školi? Da, pa jeste, jeste. U školi sam bila stvarno, mislim da nikad ono nisam napravila nikakvu glupost. U stvari jesam, ali to je ono bilo zato što je moja učiteljica, sećam se, to mi je mama ispričala skoro, je moja učiteljica u prvom razredu rekla ono će da menja svet. Ona će ono, znaš... I onda, tako da, iako sam nekad napravila neku glupost, više je bilo nešto da sam ja znala da sam ja u pravu i da ja sad to moram da isteram ili mi je neko ono, stao na žulj, iznervirao me zbog neke teme ili nečega, pa je bilo, ali u principu u školi sam stvarno ono bila, ne znam, valjda zato što sam ja tako eto, bila dosta kao dete, onako i ispred zgrade sam se igrala sa drugarima, imala sam dosta drugara, manje drugarica kao klinka. Bila sam tako ono, malo i fudbal i ovo i ono, i onda kapiram da sam sve morala da upoznajem malo te ono, ženskaste stvari, kako sam krenula u školu, pa malo ono, pričanje s drugaricama, malo pisanje u leksikone, ovo ono, tako da mi je to bilo onako više neko vreme da uđem u ceo taj svet kao... Mislim da je škola bila vrlo, vrlo mirna. E, dala si mi je baš zanimljiv šlagvort, malo prije si rekla da ti je rekla da si htjela da mijenjaš svijet. Da. Ti je moguće promijeniti svijet? Pa ja mislim da jeste u neku ruku. Zavisi šta mi gledamo kao ideju svijeta. Uh-huh. Jer čini mi se da, recimo, moj neki pojam šta ja mislim da može da se promeni, deluje mi da može. I onda ako je to i neki mali delić nečega što može da pokrene nešto veće, mislim da si ostvario kao tu inicijalnu ideju menjanja svijeta. Jer kao ako promeniš bar jedan korak ako napraviš, i ako će taj jedan korak značiti bar jednoj osobi sutra, preko sutra za 10 godina, mislim da je to u neku ruku se ubraja u to neko menjanje svijeta. Sad neki drugi ljudi možda vide to, ako ne napraviš neku veliku stvar, ništa od toga, nisi uspeo, ali meni se čini da bar... Pogotovo kod nas, evo ovako u našim zemljama Balkana, mislim, i što se tiče možda nečega čime se ja bavim i tako to, bilo šta što se razlikuje i što može to novo, kao nešto zanimljivo i nešto, neki korak negde drugde, mislim da može da se, eto, kaže da smo promenili sve. A reci mi, jel smatraš da postoji neka ključna stvar koja bi bila za opšte dobro, globalno dobro, jer ima toliko stvari koje bi se trebale promijeniti ako ćemo gledati objektivno? Da. Pa, realno, što se mene tiče, ja mislim da kao mi dosta živimo u nekom privilegovanom svijetu i koliko god mi mislili da je Balkan u neku ruku ovakav ili onakav, meni se čini da mi živimo vrlo neki miran život i dosta privilegovan, tako da mislim da nekad i ne vidimo koliko smo prezaštićeni od nekih stvari. I koliko nam je zapravo dobro što se tiče nekih stvari. Tako da mislim da sve što može da se pomogne drugima, mislim da se dobro vraća. Tako da čini mi se da recimo bilo koji način nekog dobrotvornog rada, neko pomaganje, da li to bilo deci, da li to bilo bilo kome, čini mi se da to može da se eto, prosto računa kao, bar jedan kao korak napravljeno nešto dobro. Da, jer eto, mislim da kod nas ljudi ne uopšte ni, ne znam, ja sam recimo radila nešto sa Crvenim krstom i čini mi se da ljudi uopšte ne shvataju, kao to smatraju ono daj krv ovo ono pa ide dobro, ne znam ovo sve, a to stvarno znači ljudima i kao to stvarno ima ljudi koji čekaju to i koji eto mole Boga da jedan dan neko kaže pe ajde dobro, a ja kad bi bar ne znam petina ljudi rekla nemoj da bude ajde dobro, nego ajde da to napravimo neku tradiciju, meni je to 2 minuta, nekome je to mnogo više, mislim da bi se napravila neka promjena, ali eto, šta znam. A složit ću se s tobom, nešto odpadam, ali kod nas nekako nije ta svijest otvorena toliko u mnogim stvarima, a valjda će jednom dolazimo mi, dolaze naše generacije, pa... Da, dolaze, vidjet ćemo, da. Pa ćemo da vidimo. Evo, nama je običaj da malo ovako skrenemo s teme. Moram da pozdravim, da iskoristim, pošto sa mnom nije koleginica, ja ću da joj mahnem, ona je sad na odmoru, a ja radim, ali dobro. E, reci mi ovako, pošto, kako kreće gluma? Kad se gluma pojavljuje u tvom životu? Gluma u mom životu se pojavljuje, verovatno, u trenutku kad sam se rodila, s obzirom da mi je tata
veći glumac pozorišni. Ali to nekako, kao nema nikakve veze sa mnom, jer on stvarno nije hteo, on zna koliko je to težak posao i njemu to pričinjava sreću, ali nije hteo da sad mene obaveže s nečim ili da ja moram da izaberem, nego je hteo da ja imam svoje pravo da vidim šta želim i kako. Ali to, ja mislim, ne znam, nekako čini mi se da nije ni bio neki trenutak, kao ja hoću u time. Više je bilo umetnost i okej, nek ostane umetnost. E sad, gluma je bila naravno zato što se verovatno negde u podsvesti, zato što se tata bavi time, pa ajde da počnemo od toga. Naravno, to se gradilo posle godinama, prelazilo u razna interesovanja, ali sa 7 godina su me upisali u školu glume. I to zato što opet tatin jedan prijatelj i kolega, Neša Nenadović, drži jednu od poznatih ovde škola glume, pa je išao i od naših kućnih prijatelja i tatine koleginice sin tamo, pa ima divne prijatelje tamo, nije samo kao škola i da se radi, nego je stvarno kao porodica i ovo ono. Tako da, eto, sa 7 godina i do, eto, 18. Pa zapravo, skoro u 19. sam ušla kad sam završila kod Neše. I evo i dalje smo ono na vezi, tako to. Tako da, ako u neku ruku, nije samo što mi je pomoglo, eto, da izgradim neku svoju ličnost, mislim da je škola glume dobra stvar za decu koja hoće se baviti ime, jer upoznaće ljude kao oni. I meni je to značilo što sam napravila divne prijatelje van nekog okruženja koji sam ja smatrala u tom trenutku možda da me ne razume i da nisu kao ja i da im se više igraju sportovi, odbojka, ovo ono, uče jezici van škole, a meni se išlo na neku umetnost, meni se radilo nešto kreativno, tako da eto, ako ništa, bilo je tu dosta i dece sa mnom koji su išli čisto zbog takvog nekog iskustva i zbog društva i eto. Reci mi, jel se sjećaš prvog nastupa javnog, znači bilo kakav, televizijski, predstava, šta je bilo prvi put? Pa sjećam se dosta nekih stvari, sad ne mogu baš da identifikujem hronološki šta je išlo prvo, šta drugo, ali recimo to u prvom razredu sam igrala, ja mislim, predstavu Crvenkapu, jer mi imamo kao na kraju svake godine predstavu završenu kod Neše na glumi. Igrala sam Crvenkapu i to smo igrali adaptaciju Crvenkapinu iz Boško Buhe, iz pozorišta Boško Buhe, gde je dopisan lik Crvenkapine najbolje drugarice, koja je onako vozi neki trotinet, nešto tu, ona je se svađa tu, ovo sve, i sjećam se, Ivanka se zvala, i sjećam se da sam to igrala, ja mislim, prve godine kod Neše. E sad, paralelno s tim, ja mislim da je bilo, ne znam da li je to isto bio prvi razred ili je bilo posle, Neša je držao jednu emisiju na Studiju B, ali sada me ubiješ, ja nema šanse da se setim kako se zove, ali to je bio dečiji kanal, tako da je bila neka, recimo, sa objašnja, mi smo kao dolazili, kao klinci iz njegove školice, dolazili smo recimo da radimo neke imitacije ili da objašnjavamo predmete, ovo ono, i kao onda se ljudi javljaju i pogađaju ili tako nešto, ne mogu sad da se setim baš, ali to je bilo gore u zgradi, ja mislim, Radio Beograda, nekom 12. 13. spratu, to sam se toga sjećam da me je tetka vodila na snimanje toga. Pa dobro, znači, sve kreće, guma kreće od rođenja i onda dolaze sinđe, jel tako? Pa da. Jel to prva veća uloga, krupnija koju si? Pa kao, prije toga jedino nešto što sam vezala kao da mi je bio neki ozbiljan projekat, radila sam neke reklame za Frikom, kad sam imala, ja mislim, drugi ili treći razred, što ono, 9 godina, recimo, radila sam neke reklame za Frikom i tu je bilo, recimo, neki spoj, neki 4 ili 5 reklama, sve zajedno. Mi smo to uradili za 2 ili 3 dana i radili smo i slikanje za billboarde i za kamione i radila sam s Vlaskom Velisavljevićem tu reklamu. Pa mi je to onda kao ostalo prvo neko iskustvo sa kamerom i tako to, ali nije to bio sad neki, stvarno trajalo 2 ili 3 dana to snimanje. I onda kad su došli Sinđelići, kao odjednom audicije, odjednom, ja sad tu treba, jer ovde sam ipak bila drugi ili treći razred i onda je meni to uopšte bilo kao dobro, primili su me da radim nešto, idem da radim nešto, okej. Okay. I mi to, nisam tome predavala neki značaj, a Sinđelić je stvarno neka, Neša je nama, naš profesor glume je nama rekao,
ako kao ovo dobijete, ko od vas dobije ovo, otprilike ovo će se raditi nekoliko godina, ovo će biti velika stvar, da znate. I tako da su tu sad bile, sve to nekako bilo na nekom višem nivou. I ja malo sam bila svesna toga, mislim sad kad pogledam, sad možda čak i nisam, ali sad kad pogledam, sjećam se tačno kako je bilo na audiciji poslednje, sjećam se tačno da sam na toj poslednjoj audiciji želela stvarno, tek u tom poslednjem, ono, poslednjih par sati, kad sam shvatila šta bi se desilo otprilike, ovaj, ako ja to dobijem, sam razmišljala i sjećam se kad sam došla kući da sam rekla mami, mama, bit će to okej, ovo, ono, tata, znam da ništa je nije rekao, ono, ništa nije ni slušao, sedeo napolju, pušio cigaru, čekao me da završim. Ali, da, tek na kraju te neke faze audicije i to sam shvatila da možda to bude neka velika stvar. A po čemu pamtiš tu audiciju? Kakav je osjećaj bio u tebi? Šta je bio? Po čemu je najviše pamtiš? Pa pamtim što nisam želela da odem na prvu audiciju, jer sam bila kod brata i razmišljala sam ne mogu da idem vikend, ja treba da idem tamo negde. Audicija je bila u kući velikog brata, gore, tu produkcija Motion ima svoje kancelarije, imaju svoj deo pored te kuće, ovaj, studijski, i onda je to bilo tamo na Košutnjaku. Ja sad razmišljam, ja treba iz Zemuna od mog brata da idem na Košutnjak, ne pada mi na pamet, subota je kao, ali me drugarica jedna s glume naterala i ja se stalno zezam, govorim je kao moja Talija, zato što bez nje ne bi otišla, jer ona rekla, vozit će nas moj, sačekat ćemo te kod Delte, ovo, ono, kao, ajde dođi da ne idem sama, ovo, ono, ja kao, ajde, dobro, samo zbog toga, zato što smo se ovako kao družile, pa ajde, ono, da nam bude zanimljivo zajedno, po tome pamtim tu prvu, druga je posle bila, mama me vodila na drugu, to pamtim tako, a treća audicija, ova poslednja, to pamtim po svim ljudima koje sam upoznala, zato što je to bio prvi neki kao kontakt sa Nemanjom koji igra Kolju, sa Milošem koji igra Gojka, sa Brankicom koji igra Evu i sa članovima ekipe, sa organizatorima, rediteljem, sa tim nekim ljudima. I tačno se sjećam, nekako pamtim po tome kako je svako izgledao, šta je ko nosio u neku ruku. Pamtim te neke stvari, pamtim kako sam čekala Brankicu pola dana, zato što sam ja došla ujutru, odradila neke scene sa Nemanjom, malim Koljom i Milošem Gojkom. Odradili smo zajedno neke kombinacije, snimili su nas kao za audiciju, kako bi izgledali zajedno. I kad sam to završila, otprilike u moje glavi ja sam shvatila da oni ako mene već teraju da radim toliko kao sa različitim kombinacijama, da možda ima tu neka šansa. I onda su počele da dolaze Eve, među njima i Dragana Mićalović. Da. Ovaj, koja mi se tada, ja sam bila, znači od svih devojaka koje su došle, ja sam rekla, mislim, Dragana mi se najviše svidela i rekla sam kao, da, okej, ona. E, onda je nastala jedna pauza od dva sata, ovaj, i svi su govorili kao, pa kad će, kao, koliko je sati, kao, ono, kao, i onda je reditelj Zeka, tačno se sjećam, govorio, rekla je ona da će doći oko pola šest. Ja sad razmišljam ko je ova osoba koju čekamo, šta je ovo. I pojavljuje se u 6 sati Brankica, u žutoj nekoj majici, tačno se sećam. Ovaj, i mi odradimo tu kao scenu između Tereze i Eve. I sećam se, na kauču nekom nas snimaju tamo u kući velikog brata i sećam se reditelj koji tapše i viče, gotovo, kupljeno, ajmo kući, evo ih, viš da izgledaju ko sestre, ko da sam ih birao, ono, po genima. Ja rekao, ajde kući, vidiš koliko je sati, došlo sam u jedan ovdje, sad je 6 ljudi. Ali nije se onda nikad ni pokajala što si čekala. Mislim, ono da. Kasnije, stvarno je, i dugo je trajala serija, mislim da... Pa jeste, evo sad kad pogledam, sad će otprilike, 2021. 2022. će biti 10 godina. Da, od serije, da. Da, pa od... Od, da ne lažem, ne od serije, nego od kad smo radili pilot. Ja mislim da je serija počela 2013. A mislim da je pilot da smo radili 2012. A koliko si imala godina, izvini, tada kada si otišla? To je 12. Pa znači 2012. kad smo radili pilot 11, na audiciji, da ne slažem, možda sam imala 12, možda 11. Da. Bože, 11 ili 10.
Radila si od deda od 17 godina, 12 i radiš odmah sa tako velikim imenima kod nas što se tiče glume. Jesi ti bila svjesna toga uopšte? Mislim, ili ti je to bila sve ono igra ili si imala u glavi Da, neku obavezu? ja mislim da mislim kao podsvesno mislim da imaš taj neki kao ono da moraš, jer mislim sad recimo kad vraćam film i razmišljam, ja sigurno nisam smela dve reči da se obratim Milene Dravić, ali kao normalno, nemaš ti sad neku predstavu, wow, to je Milena Dravić, nego wow, ta žena je nešto radila, ja sam nju gledala u tu i tu, pa kao malo mi ono, ali nema sad, mislim da ta kao veličina tek sad dolazi do izražaja, kako imam više godina i kako više ulazim u samu teoriju tog posla i toga. Ali tad je bilo kao, to je ipak neka žena koja ima mnogo više iskustva, koja je starija, koja treba da je poštujem, ali ne sad, mislim da nije bilo toliko tog, što se samog posla tiče, tog kao wow, kakva figura i to. Ali meni najsmešnije sa Borisom Komnenićem, jer sad on je meni kao drugi otac, trenutno sad u životu, u ovom trenutku u vremenu, ja njega sad ono mogu da okrenem sad da mi treba nešto i tako to. A tad gledam ga ovako i kao ne sam ništa da progovorim, jer znam da se on uvek šali na račun svih i kao samo ćutim, da, i on je imao takav temperament, on ima i ono, crni humor i sve, i onda svi su se plašili da nešto ne kažu, jer Boris izgleda kao da si mu stao na žulj. Znači kao da će te pojesti u trenutku ako je iznerviran. Nije takav, nego prosto samo tako nekad, tako se šali na taj način. Tako, ja mislim da ja prve dve ili tri sezone sam progovorila sve ukupno možda ono, 10 reči. I to kad imamo zajedničku scenu. A sad kad vraćam film, mnogo je smešno, jer sad kad gledamo, poslala sam mu baš skoro neku scenu koju smo radili zajedno u prvoj sezoni. I on se svega toga seća, ono, sjajno, a meni je to sve nekako u magli, jer ja nisam smjela ništa da mu kažem i tako to. A on je kao, a da li se sjećaš ovoga i ovoga? Ja kao, ne sjećam se ničega. Tako da, te neke, tek kad sam videla da su ljudi meni počeli da se obraćaju, sam ja krenula slobodnije njima, isto i s Vojom Brajovićem i to je tako išlo. A pazi, to je kako si odrastala, mislim, normalno je kod dijete da imaš taj neki uzdržanost, ne znam da li nazvati strah ili bilo šta. A Da, kako? pa dobro, nama je to sve bilo igra, mislim, mi smo se igrali na setu, ono, kad mi, recimo, ako imamo pauze između scena, mi klinci, ili ako treba da čekamo, imamo prve dve i poslednje dve tog dana. Mi kao govorimo vozačima, nemojte da nas vozite kući, mi ostajemo ovde da se igramo. Znači, mi ostanemo, naćemo mesto gde mi se igramo. Znači, to nije bilo uopšte, ono, pitanje nekog posla sad tu. Mi smo koristili sve vreme da možemo da se, ono, Da se igrate. da. Zanimljivo vam je sigurno bilo i gledati sve to iza kamere, kako se odigrava, Da. kako se odigrava, tako dalje. Recimo, meni jeste, ja sam baš skupljala sve moguće. Znači, ja mislim da bi ja sad ladno mogla da radim, da odem da budem asistent na bilo kom poslu tamo, zato što sam ja upijala. Ja sam kao papir dolazila i upijala. Ja se sećam, asistent režije naš Nebojša, ja sam sebe zvala asistent asistenta, jer sam ja išla za njim i tražila mu da mi da nešto da radim. Znači ja se malo igram s njima, oni nastave da se igraju, ja odem nešto da gledam šta rade. Ja sam sve poslove, znači od tonca, šafera, sve, znači sve apsolutno poslove prečešljala, jer sam sa svima pričala i išla i ono, disala im za vratom. Maša, kupiš iskustvo na to. Da. Reci mi, koliko je uticalo na školu ta snimanja? Je se održavalo na školu? Koliko Pa puta jeste, alo? mislim, ono, ne može da se kaže da nije, pogotovo u tim nekim godinama kad smo, mi smo prve dve sezone smo snimali preko leta, što mi je onako značilo jer imam cijelo leto mi je ispunjeno, znači snimam u recimo avgustu i pola septembra, mislim septembar mi nije nešto neki bitan mesec kad sam bila klinka ono, u školi, sve to prođe super. Onda kad je došla treću sezonu smo snimali kad sam ja bila, ja mislim, osmi razred, tako negde. Ne znam da li sedmi ili
8. zato što sam se spremala za maturu malo. Ovaj, i to smo snimali, ja mislim, jedno 6 ili 7 meseci u tu sezonu, zato što je bilo oko 70-80 epizoda. Treća sezona, i onda je to baš bilo onako, znaš, jer ipak ti snimaš od, mi smo snimali isto tako od kraj leta ili tako nešto i tamo sve snimam do aprila, posle treba se spremam, imam malu maturu, treba polažem tamo ovo sve, a provodila sam ono po nekim danima i 12 sati na setu. I onda je to, ali nekako mislim da je mnogo više, da je velika razlika između osnovne i srednje škole i mnogo više to uticalo na srednju školu, jer ipak u osnovnoj školi znali su me nastavnici i pre nego što sam krenula da snimam i dok nisam ovo sve, i onda je nekako bilo okej, okay, razumeli su i bili su, mislim, ne ponosni, ali kao osjećali su se da su jednim delom i oni sad tu ovaj, pridaju, donose neki svoj doprinos, i onda mislim da su, mogu kažem, imali više razumevanja, ali ipak ja sam bila više klinka tad i ne, ono, mislim da je bilo i mnogo manje obaveza što se tiče škole i svega. E onda u srednjoj školi, naravno, ja kad sam došla tamo, ja sam već bila to što sam bila, i onda tu sad nije moglo da se napravi neki ono kompromis u smislu ili ćeš da radiš ili nećeš. Znači, nema sad ovo ili ono. I mislim da sam se snašla u neku ruku dobro. Naravno, to je ono, napravilo neki uticaj i to. Mislim, u trećoj godini sam polagala razredni ispit iz matematike zbog izostanaka. Ali, kao ne želim, mislim da ne želim ništa. Sve bi, da ponovo mogu sve da uradim, mislim da bi manje više sve isto uradila. Eto, jedino što sad kad gledam, pošto sad imam ovo slobodno vreme i to, ovaj, sad kad gledam, dosta sam u srednjoj školi možda propustila što se tiče nekih stvari ovako klinačkih i kao, ono, mislim, ne izlazak, izlazila sam ja i bez ono, srednje škole, ali kao možda više malo vremena provedeno sa tim ljudima iz srednje i kao sa društvom i tako tih nekih stvari. Mislim, kad realno pogledaš, nama nije bitno ako smo propustili lekcije iz psihologije ili biologije i tako to, više mi je bitno kao što sam propustila neke ono zajedničke mogu odeljenja, dešavanja neka i tako to. Da, ali opet si nadomjestila to, ipak si bila na nekom drugom mjestu i da. Oni su ti bili kao odjeljenje, kao porodica, ono, i sve tamo, i onda do nekog to propustila. Da. Kako je bio taj dolazak u srednju? Mislim, prvo, kako si se nosila s tim da sada pozna, da, jer ono, mislim, stvarno, postala si kao, ćemo reći, da. Javna ličnost, postala si po... I onda, pa ne znam, bilo, jel ti udarilo u glavu? Pa, meni se čini da nije. Više mislim da mi je, ovo je glupo reći, ali više mislim da mi je srednja škola kao udarila u glavu. U smislu da sam ja trebala da se dokažem u srednjoj školi da sam, naš, ovaj, sad, jer kad pogledam s kojim ljudima sam se, mislim, na pod znakom pitanja kao družila na početku srednje, to razmišljam o tome kao, ok, realno ja to ne bi, ali sam ja sad kao došla u novu sredinu i htjela sam da se dokažem da ja sam kao ta ono devojka, mislim, ne kao popularna, ali kao ja mogu da budem deo tih naš ljudi u neku ruku, što nikad nisam, jer ja sam uvek bila kao ono, kako bi ti objasnila, znači ja slušam, recimo mi kad krenemo na ekskurziju, ja se pravim da je meni sve to super i da ja slušam tu muziku i to sve, ali realno, vrate, moja playlista je pola ili nekih starih ono stvari ili neka ono potpuno strana muzika koja ono nema veze s vezom ili ja dosta volim kao pozorišne muzike, Broadway i tako to, i to su totalno neke stvari koje niko ono nema veze s drugim ljudima, ali ja sam kao pravilo ovo sve super, znaš, kao izlazci, sve super, ekskurzija, ovo ono. I sad kad realno pogledam, možda bi eto kao to promenila, bila bi odmah ja od početka, ne bi se tako pravila, ali čini mi se da mi nije ono i kući, to sve čini mi se da mi nije udarilo u glavu, u tu neku ruku, što se tiče kao slave i toga, privučem pažnju i da se uklopim u društvo, nego što sam se kao zbog sad toga što radim promenila. Jer ja znam, to isto opet vraćam se, znači moj burazer koji mi je rekao, ja sam tebe u prvoj godini srednje škole mrzeo, mislim ne mrzeo,
ali mislim, stvarno si mi išla na živce sa svojim, kad počneš da mi pričaš tamo ono, jao, ovaj, ovo, bla, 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 iz srednje škole, jao, treba da idemo ovde, onda, znači, ja sam samo htjela prosto da se uklopim i sad to nije, to je bilo po bilo koju cenu, ali to, eto, što je smešno, nije imalo nikakve veze sa, sa serijom. Znači, to je, ja sam samo iskoristila to što sam ja bila u seriji da kao pokušam da, da budem jedna od tih osoba u srednjoj školi. E, da, mogu te reći slobodno da te razumijem što je muzike. I to, znači, ako neko zna da bude zloban, to su djeca. I to, da, te, da. Znači, i znam to uklapanje u društvo može biti vrlo teško. Da. Tako da, ono, potpuno te kapiram sada, razumijem te skoro. Da, da, da. A mislim da će se dosta njih poistovjetiti kad budu ovo gledali. Nekako, mislim, da mislim, živimo u tom svijetu gdje možemo biti slobodniji. Čini da. Nekako, ono, možeš da iskažeš sebe više na neki pravi način. Dakle, ono, htjela si da uđeš u to društvo, jel, da iskoristiš popularnost i ono... I šta se da, te sam bila karta, ono, da, za ulazak. I šta se desilo na kraju, gdje je to društvo? Pa nije, mislim, nije sad to bilo, kao prvo, to nije, ja nisam ni mogla da budem deo tog društva, jer ja sam bila odsutna toliko vremena, da, ali kao ja sam mislila, sve sad, super, ovo, ono, mislim, ja sam sa svima bila dobro u srednjoj školi i dan danas kad se sve završilo, nema neko s kim ja, kao, eto, znaš, ne pričam ili to sve, ovaj, nego je stvar bila samo toga što nisam uzela da biram prijatelje u tom trenutku, nego sam išla kao go with the flow, znači, išla sam kao, ok, ovaj, u smislu, ja i danas, kao kažem ti, bukvalno, nije to sad bilo, nego, znaš, naprave se one grupice u srednjoj školi kad kreneš i sad kao ti bi bio, ja sam htjela budem deo svih mogućih, da, i to onda nije bilo dobro, ali eto, mislim, danas kad pogledam i kad razmislim o stvarima, mislim, vrlo sam ponosna na to kako sam posle izabrala kasnije prijatelje, ovaj, i žao mi je što možda tu dodatnu godinu nisam imala s nekim ljudima, ali eto, ide živo dalje. Mislim, sad na kraju krajeva, sve se to ono izniveliš i ti vidiš ko ti je prijatelj, ko ne. I eto, kažem ti, ja sam ponosna na to s kim sam ostala u kontaktu i mislim da je to dovoljan kao znak da sam izabrala okej. Znači, išlo je dobro. A vidi ovako, imamo mi jednu rubriku, jednu malu igru, šta vi radi, ali prije toga bi ja da postavim jedno pitanje, ti možeš da odgovoriš i da prokomentariš još sa mnom, a i ne moraš, pošto većina neće. Uglavnom, slučaj Milene Radulović, ne znam koliko si ovaj slobodna da komentarišeš, pošto većina kolega nešto nije raspoložena da priča na tu temu. Ja ne znam zašto, ovaj... Zašto je to tako, jer ja sam slušala neke ljude i vidim i neki ljudi koji su dolazili da komentarišu, ovaj, su bili uzdržani, neki nisu, a opet, mislim, ne znam zašto je, kod nas je to često tabu tema, tako te neke stvari. Meni je žao, pogotovo što je ovo trenutak da se mladim devojkama i da se devojčicama širom našeg regiona pokaže da je okej da kažu šta nije u redu i ne znam, baš sam s mojim ocem imala pre neki dan neki razgovor o tome, u smislu nikada on neće moći da shvati kako je to biti. Znači, on može, ja sam njegova mala devojčica i to će uvek biti tako, ali on nikada neće moći da se stavi u moju poziciju i da shvati kako je to kada si žensko i kada se vraćaš sam kući posle ne znam koliko časova. Prosto nikada, čini mi se da je dobro da muškarci pokušaju da razumeju, ali mislim da je kod nas problem to što bi oni htjeli da se stave u našu poziciju, a to, znači, samo je potrebno da neko stane i da sasluša. Ne da pokuša da se poistoveti, ne da kaže ja bi u toj situaciji to i to, zašto nije rekla ranije, prosto to nije poenta priče, jer mislim da onda se prebacuje priča na drugu osobu, a to nije poenta. Znači, nije poenta da se priča prebaci na mene, niti na tebe, niti na bilo kog drugog, jer je priča o njoj i to je kraj. Onda je, meni je to mnogo onako neki egoizam, da sad dođeš i kažeš ja bi uradio to i to, ili što nije rekla, znači to se samo priča prebacuje, govoriš kao iz svoje, ono, ja bi to i to uradio. To je meni jako glupo, jer je ona u poenti te priče i ona je u centru sad i treba da bude tako. I mislim da se onda krade njoj neka neko njeno pravo da prosto tu priču za sebe uzme i da stane iza nje ako svi ljudi krenu
da komentarišu, tako da ok, ako neko nije hteo, s jedne strane mi je ok, ako neko nije hteo, ako nema šta pametno da kaže, bolje da ne kaže. Ali s druge strane, mislim da pogotovo mlade kolege bi trebalo da pričaju o tome, jer mislim da smo svi u neku ruku poslednjih, pa i stariji, naravno, to se dešavalo ono, od kad, ali da. Ali čini mi se da treba, pogotovo ove mlađe generacije, da stanu i da kažu, ok, ali kako bismo to mogli da promenimo? Ako mi stanemo svi uz nju, možda će jedna od 10 žrtava naredne godine, to joj se neće desiti. Znači, poenta je u tome da ako se bar i jedan život spasi, ako se bar i jedna priča promeni, da smo mi uradili nešto. I čini mi se, mislim, ja znam da je to dosta tako, ja sam dosta pričala isto sa nekim mog godišta, nekim drugaricama koje su isto u tome, i to je uvek prisutno i to će biti prisutno sve dok mi ne budemo mogli ovako da pričamo otvoreno o tome. Ali eto, mislim da je došlo eto možda neko vreme gde će se o tome bolje pričati, vidimo i u svetu da se to dosta menja. Ali eto, ja sam, što se Milene tiče, ja sam prvo na tu neku priču reagovala i bila spremna da će neki pokret krenuti kada sam odgledala film Daniele Steinfeld. I mislim da je to, mislim, nadam se da je to u neku ruku pokrenulo i neke ostale, nekonkretno Milenu priču, jer vidim da je ona planirala već neko vreme i da je već neko vreme celu tu stvar radila na tome i s policijom i sa medijima. Ali što se Daniele tiče, ja sam baš, to je taj film je na mene ostavio baš onako veliki uticaj i razmišljala sam o tome kako bi bilo dobro da sada krene neki talas različitih priča i različitih iskustava koje su devojke, pa i muškarci u jednu ruku. Mislim, nije sad poenta u seksualnom zlostavljanju, poenta je u zlostavljanju u samom poslu i psihičkom i fizičkom, a naravno ovakvom. Tako da, eto, mislim da je drago mi je što je krenuo taj talas i nadam se da se neće zaustaviti na ovome. Da, da, što kažu, pupko se odmotava tek sada. Da. Koliko čitam slobodno, ću reći, glupije komentara, baš ti, da. Zašto je do sada ćutala? Pa mislim, ne možeš ti, ne možeš izaći reći, ja sam silovana, mislim. Da, to, da. To je takav proces psihički, psihološki, treba da se jednostavno da prihvatiš tu činjenicu i da je okreneš nekako na dobru stranu. Pa da, mislim, ja kad sam pričala mojima, pošto sam samo ja gledala film na festivalu sam gledala autorskog filma i onda nisu gledali moji, ja sam pričala mami kad sam došla kući i rekao, ali mama, kao ne, čep, ona je posle ne znam koliko godina Daniela konkretno svojim roditeljima rekla, znači preko Skype-a recimo ili tako nešto. I ona kao, pa kako to ovo sve, je rekao, ali ti, znači, kao, razmisli samo iz poente koliko bi tebi trebalo vremena da se pomiriš s tim, jer prvo ti treba da se pomiriš s tim, da bi mogao bilo kome drugom da pomogneš, moraš sam sa sobom, zato se i film zove Zacijeli me i kao Hold me right, samo je stvar u tome, moraš kao da saslušaš i da pustiš osobu da se s tim same izbore na početku. Tako je, ali kod nas ljudi ne razumiju i sada su opet krenule neke osude na njen račun što počinje seriju, ako sam ja upratio, čini mi se da počinje da radi seriju povodom toga, bilo je nekih naslova, sada da li je tačno ne znam, ali onda opet se i to komentariše, aha, ona je to iskoristila sada da bi sebe nešto, mislim da je ona dovoljno stavila karijeri da je to ne treba. Da, mislim uvek će biti ljudi koji će pričati razne priče i to ne može da se izbegne, ja uvek to govorim nevezano za ovu temu. Publika, znači, kada se radi neki projekat, meni se čini da tačno treba da se zna kome se radi i zašto. I ona ko će da radi projekat, ona tačno zna kome će usmeriti. Neće usmeriti osobi nekoj nepismenoj iz nekog sela možda, a možda i hoće. Znači, samo je stvar u tome da ona zna ko će biti njena publika i da dođe do njene publike. E sad, ljudi će osuđivati to, mislim, njih će uvek biti, e sad, i to je da preovladavaju ovi drugi. Tako je, to je najbitnije, dakle, da zaključimo temu, uglavnom, ne treba nikad ćutati, treba reći svima jednostavno da se oslobode i kad god oni osjete da je utak, onda je da, to trenutak. Da, to je, poenta je na tome da treba, ono, take your time, znači,
Tako. Slobodno, kad budu spremni, mi smo tu da slušamo i to je ono što mi možemo da uradimo. Tako, e, malo prije sam ti pomenuo, imamo jednu rubriku, sada se malo sklonimo od ovih tema. Imamo šta bi radije, i to igramo sa svim gostima, i bude zanimljivo, pa ne znam jesi ti raspoloženo, nekih 7-8. Da. Nema ništa posebno. E, ovako, prvo pitanje kaže, da li bi radije imala više novca ili više vremena? Više vremena. Znači, treba vremena za sve. Da. A reci mi, da li bi radije da možeš razgovarati sa životinjama ili da govoriš sve strane jezike? Sve strane jezike. Volim životinje, ali... Da, a voliš i jezike uopšte? Koliko priča? Volim. Pa kao engleski onako fluid, sad radim na francuskom da isto bude na tom nekom nivou, ali kao... Čini mi se da mogu da se dobro snađaju na francuskom. Zato što sam, kao francuski mi interesovao i radila sam neku, imala sam u školi neki kao dramsku sekciju na francuskom, tako sam putovala i to mi je značilo kao da se da pričam na tim festivalima na francuskom. Španski volim. Sad učim ruski. Nadam se da ću još moći. Recimo, nemački mi je težak jezik, ali bih voljela nešto da znam. Najviše volim te, mislim, iskrena da budem, najviše mi leže ti jezici poput francuskog, španskog, čini mi se italijanski. To mislim da ću to moći da sagledam, tu grupu jezika. Da, pa znaš kako pitki su. I onda... Da, pa nije teški su, mislim, ja znam po francuskom, gramatika je užasno teška, ali je... Mnogo, zapravo kad se pogleda, mnogo je teže biti, razgovarati o nekom, jer oni imaju potpuno odvojeni kao neki jezik formalni i neki jezik ovako ulični. Da. Šu! Na zdravlje. Alergije. Hvala. Niste, da, znam i ja po italijanskom isto, učim ga i znam to sad dobro, ali nekako su slađi, lakše ulaze u uho nego... Da. Ostali. A reci mi ovako, da li bi radije da pobjediš na lutriji ili da živiš 2 puta duže? Verovatno da živim 2 puta duže, zato što, eto, kao mislim da nikad u životu ne možeš da stigneš sve što si namerio da uradiš, tako da, eto, ako možeš da imaš još jednu šansu da vrtiš još jedan krug, bilo bi dobro. Tako, relativno novac dođe i prođe uvijek, tako da to je ono. A da li bi radije gledala dobar film ili pročitala dobru knjigu? Ovo je sad tebi pitanje malo. Ovo je sad, mislim, vjerovatno bi najrađe rekla dobru seriju. Mm-hmm. Serija. Ali neka bude... teško je. Pa teško je zato što bi knjigu, ako bi mi se knjiga svidala, ja bi mogla da je zamislim u neku ruku šta bi ja uradila s njom i tu bi imala neku svoju slobodu. Ali dobar film, ako bi sad mogla da izaberem film koji bi bio nekako po mojoj nekoj sve što ja, neke rubrike koje mogu da štikliram, onda bi možda uzela film. Jer je kao ipak audio, vizuelno i mislim, možeš da uživaš sva čula da ti uživaju, pa ako bi mogla biram da bude baš po moje meri film, pre bi onda uzela film. Dobro, složit će se većina, ja mislim, ovdje. A da li bi radije da dobiješ poklone za rođendan ili novac? Pa ako su, mislim, kao pokloni onako, kako bih rekla, od srca i nekako namenjeni. Pa ne, mislim, u smislu, sad, džabe meni poklon, ako će poklon da bude nešto što meni, mislim, poklon su zube ne gleda, kako treba da se napomene, ali mislim da se svi iznerviramo kad dobijemo na poklon nešto što, znači, nam stvarno ili ne treba, ili nikad neću koristiti, ili imam već nešto tako. Tako da, ako je poklon od onako prijatelja koji će razmisliti šta da mi kupi, stvarno mi kupiti nešto, ono, što je vezano za mene i što se uklapa u naši prijateljstvo i to sve, onda bi pre izabrala poklon. Ali ako dobijem 6 onih, znaš kako su rođendani, pa dobiješ 6 različitih šampona i kupke, onda bi preuzela pare. Realno. Jo, to je bilo ono dok smo bili mlađi. Sad sam razmišljao kako si pričala. Bukvalno dobiješ 50 setova. Ajde, ponove se. Da. Pa meni se dešavalo i knjige iste da dobijem nekad. Ako su kao, oni pretpostave šta bi ja uzela, recimo, ne znam, ovo sve, ili kao šta ja volim, pa mi kupe onako i onda vidim, ja imam 2 iste knjige. Kao.
A dobro. Možeš pokloniti uvijek nekome knjigu. Da, pa realno. Samo je, znaš, ono, vrti, znaš, kad se vrti u krug, kad je nešto blizu rođendan, pa kruži. Ne, mi ovaj, potpisujemo knjige, jer moja mama je, znači, toliko, mi imamo ogromnu biblioteku u kući, znači, mi imamo u svakoj sobi, bukvalno, pa da. Mi imamo tako jednu dnevnoj sobi, imamo u hodniku, po jednu celu policu knjiga, ja imam u moje sobi moje knjige, tako da ovaj, mama stalno potpisuje knjige i je kao, ne, uzeo mi je neko ovo, sve, mislim ovako bar, mislim neće ti ta osoba, ako neće ti vratiti knjigu, neće ti vratiti nijako je potpisana, realno. Tako je. Ali ajde, valjda, onda ako ima njeno ime, kada otvore pa vide, posjetit će se, pa možda, eto. To je to. A reci mi, da li bi bila osoba koja si sada ili bi bila neko drugi? To je isto teško pitanje, zato što ja mislim da ja još kao imam vremena da izgradim osoba, znaš, kao osoba koja sam sada, tako da, ne znam, ne bi menjala ko sam. Ali u jednu ruku, ako bi baš mogla birati između ono, ne znam, nekoga Meryl Streep. Onda bi. A, što? Ali ne znam, verovatno ne bi menjala. Znači, verovatno ne bi menjala sebe, nema šta. A bi li mijenjala jedan dan života, ovo pita nevezano sada? Da, sada. Nekim. Bi, je? Sedam dana. Do godinu dana, i godinu dana. Posle godinu, ajde, to je malo. Ko bi to bio? Da, ono, da moraš da biraš. Ali da moraš da biraš jednu od tih osoba, koga bi najprije? Pa ne znam. Mene je to teško pitanje, jer ću ja lupiti neku osobu koju ono verovatno niko ne zna, ali meni je kao genijalna. Pa dobro, reci, onda ću ja da ti pitan zašto. Ne znam, pa ja bi verovatno uzela, znači uzela bi nekog umetnika, ili to sad ne bi sad menjala neku, nešto preterano profe, ja, znam. Sad razmišljam da li bi uzela nekog ko se isto bavi kao glumom i da li bi uzela nekog sa Broadwaya ili tako Meryl Streep ili bi uzela, možda bi uzela ipak Taylor Swift. Uzela bi Taylor Swift, samo da vidim, znači da pokradem tamo neke ono, lirikse pesama novih, neobjavljenih i tako da okrenem se, jer ona ima baš puno poznatih i prijatelja i to sve malo da okrenem, izađem na kafu. Da, da ti bude bestie Selena Gomez, jel? Ne, da pozovem malo ono, recimo, tako neke ljude koji su ostali na znak pitanja s njom i tako to, ali ima ona poznatih prijatelja, ja bi okrenula tamo tako razne persone. Da, zamijeniš se s njom i onda uđeš direktno u svađu sa Kanye Westom, ja? Da! Ne, ali definitivno za lirikse, otvorila bi tamo dnevnike da bi imeli nekih neobjavljenih pesama. Ne, ona ima toliko dobrih tekstova koji nisu komercijala, i one nepoznate pjesme stvarno ima genitalne. Reci mi, da li bi radije bila 7 dana bez interneta ili 7 dana bez mobilnog telefona? 7 dana bez interneta, zato što ipak mogu da koristim mobilni telefon i bez interneta, u smislu, mislim, ja tako neke stvari, to znam se me navod da taložim na telefonu, i kao, ja kad otvorim moje beleške, tu ima sad, ono, raznih stvari, ja bi to da mogla koristiti, mogla bi da slike neke pregledavam, mogla bi da koristim da fotkam, da fotografišem, a ipak bez telefona, mislim, snaša bi si bez telefona, ali te neke stvari su na jednom mestu u telefonu. Da, a vidi, voliš da slikaš po tvom Instagramu, misli, je li ti hobi? Da. Imam, kako se zove, dva analogna fotoaparata, imam jedan Polaroid, jednu, planiram da uzmem sad još neke analogne i tako. Mislim, planirala sam da kupim fotoaparat kao dobar fotoaparat. Ono, dobar neki, ali sad onako kako su telefoni postali bolji i to sve, a više me nekako privlače ove stariji izgled fotografije i to mi je onako više, to mi je zanimljivije i onda pre bi kupila 2-3 analogna nego da kupim sad, aj kupit ću, pa ima vremena za sve. A dobro. Za ono fotoaparat, neki, ono, Nikon ili Canon, tako, ali bit će vremena. A aparat ili telefon? Šta bi izabrala? Telefon. Telefon. Dobar, telefon, definitivno, da. A ovako, da li bi radije da izgubiš sluh ili izgubiš vid?
Vid bi se verovatno istraumirala. Ko ne bi? Baš. Ali sluh, isto, ja sam osoba koja ima slušalice po, ono, 10 sati ušima nekad. Isto. Ne, ja znam da bi žutvovala muziku, pravo ti kažem. Ne. Mislim da ne bi, mislim da bi onda, mislim, bilo bi teško, ali... Ali, a, baš je baš to teško pitanje. Ne znam, možda bi... Da ostane ono dorečeno. Hm? Da ostane nešto dorečeno onda. Da, ali vjerovatno bi izabrala, kako se zove, ipak sluh. Da. Ne bi se muzike mogla... Ne bi ništa mogla, ali pazi, i taj vid, da. Ako izgubiš, ne moraš da izgubiš 100%. Možeš da imaš da, da. Tako da... On, mislim, nije kao da ti možeš da biraš koliko ćeš vida da izgubiš. Ne, ali ima danas... Ne znam, dobro, danas se sve reši i što se tiče, ima dosta danas ono i što se i vida tiče i sluha, možda se reše stvari dosta, ali mislim da ja ne bi mogla bez muzike, pošto sam ja ono veliki, dobro, muzike naravno i to sve, ali ja sam veliki fan kao pozorišne muzike i Broadway i to, i meni ne treba da ja gledam predstavu, ja ako slušam soundtrack to, te predstave, ja sam je ono već... Odgledala. Glavi. Pa pogotovo što kod nas je baš ono, nema šanse da vidiš neke stvari, tako. Mislim, ja tu sad nalazim, postoje tako te neke hakerske forice da ja gledam neke predstave s Broadwaya, ali kod nas sad imamo Terazije, ono, da rade baš musicale i to, ali kao ja ako odslušam, pošto ima da ta, danas ima tako fora da možda slušaš tako. Album predstave i meni je to ono. A reci, bilo voljelo da se nađeš na Broadwayu? Ti da staneš, mislim, pa, a da bi, mislim, ja, glupo pitanje, ali šta misliš? Pa bi. Bilo te srčko mislim, opalilo? Pa, verovatno bi, nemoj da se lažemo. Mislim, ne bi, kao, kapiram da ne bi, da bi to sad, ono, živci radili i trema i to sve, ali kao, ono, bilo bi okej okay u nekom trenutku. Više što ja, znači, ja bi volela, ali samo... Ne znam koliko bi to bilo, verovatno bi morala da prođem bar jedno, dva, pa ne, kako se zove, mislim da bi se one svetila, ali morala bi da kao neki dva, tri, možda i više meseci nekog ono, vocal training, znači morala bi da se radi na glasu, ne bi ja mogla da izađem tamo, a da znam da ono, mislim, zato što sam ja preveliki fan Broadway, onda znam kako prozivaju tako neke, mislim, kao poznate ljude, po znacima navoda, neki ljude koji dovedu kao samo zbog reklami ili tako nečega, i onda ja popizdim i kažem, jora, ja znam kao da ljudi gotive, ne znam, Cameron Dallasa, kao youtuber, ovo ono, ali kao što su ga doveli u ovu predstavu, mislim, ovo ono, što nije radio malo na sebi, na ovim pesmama na glasu. Tako da ne bi mogla da izađem baš da znam da će kao, da neće biti na nekom pristojnom nivou. Kao što, došli smo negdje pred kraj, ja imam još tri pitanja, tačno da ti postavim. Okay. E, ovako, prvo pitanje. Jel možeš sebe da zamisliš da držiš Oscara i da kažeš, zahvalila bi se mami i tati? Jel ti to neki... Mislim, naravno, lagala bi kad bi rekla da ne bi volila i to sve, ali u neku ruku ja sam se... Ja mislim, fokusirala sad, u neko poslednje vreme, sam se fokusirala na nas ovde, u smislu da bi pre ostala ovde i neke stvari kao promenila na bolje. Nego otišla, da? Nego otišla i probala negde ono, naš, da se sad, mislim, ne mučiš, ali mnogo tu postoje nekih različitih stvari koje utiču na to. I onda mislim da dosta nekih stvari sam već trebala u životu da, mnogo tu ima sad nekih ono, polja koje sam ja trebala da prođem pre toga da bi to ikako moglo da se ja, i onda, mislim kao nerealno, ali gledam više nekako stvari sad iz ugla ovdje gde sam, pa. Ali naravno da bi voljela, mislim, to bi sad bilo ono, naš. Da, govor, ono, hvala roditeljima i mir u svijetu. Da. Dobro, a reci mi, gdje vidiš sebe za 10 godina? Od ovog sebe trenutka. Za 10 godina? Da. Pa, ja sam nekako u poslednje vreme
nije mi se promijenila neka svijest o tome šta ću i kako ću, ali se iskristalisala. U smislu da ja znam sada da bi ja voljela da radim, pre bi voljela da radim na dobrim projektima, nego da sedim kući sa ono, diplomom i da čekam, znaš, ono, i da razmišljam kao glumica, jer mnogo je loša pozicija mladim glumicama trenutno. Tačno. I onda mislim da bi pre, ovaj, pošto u poslednje vreme tako imam neke, ono, mislim, ne krize identiteta, ali kao neke različite stvari sam razmotrila, vidim sebe više kako se bavim, znači, nekim, ono, projektima dobrim, gde ću ja da li biti sad ili producent ili raditi na nekim stvarima, tako, ali kao, više vidim sebe kao multitaskera, nekog koji će raditi na dobrim projektima i pružiti šansu nekim budućim generacijama koje sad sede i razmišljaju, a okej, okay, morat ću ili da sedim kući sa diplomom ili da pristanem da igram u nekim serijama, ono, i stvarima koje su, znaš, kao... Da. Da ne bacamo imena neka sad tu. Da, bit ćemo kulturni. I evo, poslednje pitanje sad, koliko je nezahvalno da te pitam, s obzirom da si mlada, ja nikad nisam imao generaciju, da kažem, mogu da sam generaciju od svih gostiju, trenutak najveće sreće i trenutak najveće tuge. Evo, možeš sada bar jedan. Wow. Okej, ne znam, ja sam osoba koja dosta živi u prošlosti, tako da ja dosta razmišljam tako nekim trenucima, ne kao specifičnim, ali nekim momentima u mom životu koje ne mogu sad da vratim, ali razmišljam, jao, kako je tad bilo, znaš, kako je taj trenutak, taj mjesec, ta godina bila lepa. Tako da, trenutak najveće sreće. S jedne strane, rekla bih... neki momenti sa mojom porodicom, neke normalne stvari koje bi svi mogli da navedemo, a s druge strane isto bi navela i možda bi navela ili 16. ili 18. rođendan. U smislu, 18. rođendan mi je bio onako baš, nije bio onako kako sam ga ja planirala 100%, naravno, jer to nikad ne bude tako, ali nekako bili su mi onako... 18. sam dva puta slavila, jednom za kao porodicu, familiju, tako to, i jednom za kao baš društvo. Pri tom što mi je za ovde su porodica, bili su mi neki ono dragi ljudi koji nisu kao, znaš, bili su mi moje najbolje drugarice, moje dve ono baš ono dobre drugarice, jedna iz osnovne, moja najbolja drugarica ovako. I bili su mi Brankica i Vučić i Boris sa serije. Bili su mi tako još neki prijatelji moji, moj drug iz detinjstva s kojima se druži moji i njihovim roditeljima i tako to, znaš, i onda su kao to, odjednom si sklopio sve neke dragi ljude na jedno mesto i eto, to je bilo mnogo lepo, a 16. je bio u Trebinju, pa zato i 16. isto prvo sam slavila s mojima kod kume naše kući, ono, pritom tamo ima ogromna bašta, ona ima ogromnu našu, ono sve, i sači, onda smo pravili jagnjetinu ispod sača u sred leta. Tako da to isto su bili, to leto sam bila u Trebinju, isto su bili Brankica i Boris u Trebinju, jer se mi često nalazimo u Trebinju, oni isto mnogo vole, Boris je iz Hercegovine poreklom, da, a Brankica isto mnogo voli. Tako da taj 16. isto bio jako lep. Jer smo mi posle isto nešto išli do grada, u Trebinju, od starog grada, ovo ono, sedeli u Anderu na kraju. I tako, tako da možda eto kao taj neki od tih nekih rođendana gde spojiš te neke divne ljude zajedno. A trenutak najveće tuge je, nažalost, sad ova godina. Zato što je, pored svih ovih dešavanja i to... izgubila sam ujaka i to zbog COVID-a. I nekako mislim da ne možeš, i to je baš onako i dalje sve rano i sveže i ne možeš da se ni da se pomiriš s tim, pogotovo kad je tako neko mlad i kad si tako blizak s nekim, ne znam šta bih rekla. Mislim da još proživljavam kroz to, ali i da mi još možda nije udarilo u neku dublju neku tačku, ali eto, dobro. Eto, dobro. Hvala što si bila iskrena i što si podijelila sa nama. Hvala ti što si pristala da budeš naš
moj gust, navikao sam govorim naš, moj Da, gust danas, da, da, da. baš malo Možda će biti i naš u nekom trenutku. pa bit će, bit će drugi put sigurno kad se vidimo, ispričali smo se dosta, da. To je, tako da hvala ti još jednom na gostovanju, želim ti hvala najbolje, u vidimo se u Trebinju, idemo na kafu under, tako da želim ti sve najbolje, uživa i to je to, ne znam šta drugo da ti kažem. Nadam se da će celo... Častimo Tašu što nas je spojila. Da, to ćemo zajedno. Da sad ne iznosimo sve. Da. Eto, hvala ti još jednom. Ajde.